Prva borba, tu borbu sam odgledao, bilo je dosta teško. Jeste, ali svojim znanjem dobio sam ga ubedljivo 3-0. Da, međutim, on ide onako malo, ajde da kažem grubo, ti imaš dugačke ruke, smirivao si ga. On je pokušavao da te napada, ali nešto posebno nije mogao da uradi. Da ne kažem da je želeo malo i kafanski da se bije. Jesi osetio to? Da, s obzirom da ja taj ceo dan zbog stanja sa kilažom nisam jeo ceo dan i u meč sam ušao totalno gladan i totalno nemoćan, malaksao. I nekako sam se izborio sa tim. Ti on kao bokser koji je išao tako malo, ajde da kažem, jače u smislu da se bije, kako ti takvi bokseri odgovaraju ili ne? Pa odgovaraju mi, takvi bokseri su najlakši da se propuste u stranu i uvek da se kazne, jer idu bespotrebno i strljaju, ne razmišljaju šta rade. Tako je, i ti pustiš dugačku ruku i umiriš ga. Naravno. Prva borba 3-0. Prva borba, da, ubedljivo, da. 3-0. Mogu je da bude i prekid, ali kažem po stanja, zato što nisam jeo, nisam imao snage da završim tu borbu prekida. Sa tatom smo sutradan analizirali ovu drugu borbu. Zajednička procena je da ti je to bila najteža borba. Je, to je, kako se kaže, bilo finale pre finala. Litvanac, taj, Letonac. Da. Sigurno je u mom životu do sada najteža borba koju sam ikad odradio. Ja kao borac nikad u životu nisam imao brojanje da mi broj sudije i da se nalazim u tako nezgodnoj situaciji. Ali ovaj borac je stvarno bio dobar i pogodio me kolenom u stomak i moram da stanem, nisam imao snage. Ti si trpeo, da, trpeo si udarce te dve runde, ali si mu sve vratio s kamatom u treću. Da, trener, inače trener selektor reprezentacije Srđan Radulović je u uglu me bodrio i podržao i podigao mi motivaciju da dam sve od sebe. Jer kad mi je broja sudija u tim trenucima nisam bio, zaboravio sam da sam na svetskom prvenstvu i zaboravio sam da moram da dam sve od sebe. Kaži mi, šta je odlučilo u trećoj rundi? U trećoj rundi je samo volja odlučila i samo volja i volja. Dobro, taktički? Taktički? Pa, to su bili kikovi zaleta po zadnjoj nozi, gde sam morao da ga presečem, da ne bi mogao više da ide, pošto je fizički bio jači od mene. Jesi odlučili kikovi ili ruk? Više kikovi. Za one koji ne znaju, to su udarci nogom. Dobro, i to si dobio i onda se čekao finale. Sa tatom smo razgovarali, čak se nije znalo da li će biti petak, subota ili nedelja. Nije se znalo, sve to zavisi od treba, zavisi sve od borbe, koliko se bude bilo puno preko 2000 takmičenja. Bilo je baš jako takmičenje i niko nije bio siguran kada će to da bude. I onda je bilo u subotu prepodne i dobio sam poruku negde oko 11, malo ranije, da je Ognjan Antić prvak sveta. Tako je. Kakva je borba bila? Pa u početku on je u prvoj rundi krenuo na mene agresivno. Ja imam dobro pusta i istračekao sam ga polako i on se umorio posle. I posle u mom pitu primao borbi kraju i pobedio gubi. Šta tebi odgovara u borbi? Šta su tvoje najjače oružje? Moje najjače oružje je uglavnom kretnja i kontranapadi. Ja sam, da kažem, mora zdjepanog stila i više pokreći kontra je nego pada prvi. Ti si visok, dugačke ruke imaš, vižljast, imaš brze noge, možda se dobro krećeš, tako da to su sve osobine svetskog prvaka, ako sam bio u pravu. Da, da. Dobro, to se završilo na Postolju. E se svirala naša himna? Jeste, naravno, himna Srbije se svirala, ali
bilo mi jako drago, pre svega što sam ja taj koji je svojio prvo zlato za reprezentaciju što ti je. Ja sam prvo ali onda 13 zlato. Ti zastava na tvojim ramenima, skakutao si po ringu, radovao se, bilo je prelepo. Danas na Facebooku ima jedan divan tekst, tvoja majka je postavila, ti si poslao predivnu poruku, dugo te znam, divan si dečko, vaspitan, dobar đak, roditelji brinu o tebi, i ja bih rekao da je ovo sveukupno porodična pobeda pre svega. Naravno, ništa to ne bi bilo moguće da nisu bili tu pored mene otac i majka koji su me podržavali i kad je bilo najteže verovali u mene i davali mi snagu, volju i motivaciju. Ti si dolazio kod mene, razgovarali smo, donosio medalje i nekako tiho, bez velike pompe, stigao do svetskog prvenstva i od tuda se vratio triumfalno. Šta si ti, jesi verovao da Ognjen može, da Ogi može bude prvak sveta? Uvek sam u sebi verovao i nisam širio tu vest da ja uopšte idem na svetsko prvenstvo, da ne bi bilo da ako svi saznaju i posle se vratim medalje, biste da nisam uspeo. A ovako, niko nije znao, ja sam napravio ogroman tim. Uvek sam verovao u sebe da mogu, ali iskreno očekivao sam da je svetska scena lakša nego što zapravo je. Jer ovo je ipak po svemu bilo baš pravo svetsko prvenstvo, najteže što si do sada doživeo? Ubedljivo najteže, nikad ovoliko nisam dao svoj maksimum od 100%, ja sam dao 150%, izborio sam ne. I ambijent, atmosfera, oko 2500 takmičara. Stvarno je bilo odlično, to su bila tri ringa i preko 8 tatamija. Galama se non stop čuje, tribine su uvek pune, preko 2500 takmičara. Stvarno je bila atmosfera odlična. Kad si stigao u Beograd? Jutro, da kažem, u 5 sati. Jutro su 5, danas si tu kod rođaka. Tako je, sutra, Bože zdravlje, treba da pođem za Pirot. Kad ideš za Pirot? Još se ne zna, ne znam da li će moji roditelji doći u mene ili ću ići u toku, sad treba da ti si đak tehničke škole? Da. Koja godina? Prva. Dobro si đak, pametan dečko, vredan. U školi su te omogućili da putuješ, da si odsutan? Ja, to je bio do nekoga da kažemo i da se jedan strahova na mene za reputaciju, da li će škola da mi dozvoli da odsustujem toliko dugo, ali hvala Bogu dozvolili su. Ti što nadoknaditi, nije problem. Da. Naravno. Ogi, želim ti srećan povratak, šampione. Nadam se da će ovde se neko setiti u gradu, kad se do sada nije setio, da napravi prijem, da ti svi mi čestitamo, a tebe i tatu očekujem u studiju kao i uvijek. Naravno. Vidimo se. Vidimo se, pozdrav. Ogi, podigni ruku, šampione. Bravo, to. Samo napred, čekamo te. Samo mogu da kažem da sam preponosan zato što sam prvi koji je napravio svetski rezultat u Pirotu i prvi sam koji je branio boje grada na svetskoj sceni. Reci mi, ajde bar i to da kažemo, kako su prošli ostali tvoji drugovi iz reputacije? Je li bilo još neke titule? Moram da napomenem da je Srbija prvi put u istoriji ikada oborila rekorde svih rekorda sa najviše zlatnih medalja na svetskim prvenstvima i da smo trenutno najbolje rangirana zemlja u svetu kickboksa. Ognjene Antiću, ti si naš ponos. Čestitam i jedva čekam da se vidimo. Hvala puno, i ja isto. Živeli šampione. Hvala. Pozdrav.